Predsednica Narodne skupštine Republike Srbije Maja Gojković sazvala je drugu sednicu Narodne skupštine za vreme vanrednog zasedanja. Narodna skupština odlučuje predlog o ukidanju vanrednog stanja koji je podnela vlada Republike Srbije. A izjavu o aktuelnim dešavanjima u zemlji dao nam je narodni poslanik Dragomir J. Karić. Današnjom sednicom Narodne skupštine Republike Srbije znači, ukida se vanredno stanje, drugim rečima, znači, sa kolektivne odgovornosti prelazimo na individualnu odgovornost. Ovih praktično dva meseca su jedna velika škola, bar za mene, za moju porodicu, a verujem i za sve građane Srbije. Mi smo kao građani Srbije državotvorni narod i mi smo se tako i ponašali u porodici, disciplinovano poštovali sve vanredne mere koje su bile preduzete u interesu građana Republike Srbije. Kad nešto mora da se uradi, kad je nešto to je najjeftinije, a to je spasiti život, znači onda ne treba razmišljati da li su te mere prestroge ili nisu. Jednostavno, to su mere koje su bile neophodne da bi pogotovo ljudi koji su u starijem dobu prevazišli ove probleme. Mi smo kao porodica svaka imali plan i mogu da kažem što se mene tiče i moje porodice, to vreme je proteklo odlično, brzo, aktivno, od jutra, od buđenja od 15 do 6 ujutru pa do uveče u 10 časova. Znači kao u vojsci. I mislim da svaka porodica, pretpostavljam da je imala plan. Oni koji nisu imali plan, normalno da je njima bilo dosadno, da je njima bilo teško, da nisu znali šta će sa sobom. Razumem one koji su imali kućiće, mačiće, treba da ih izvedu i tako dalje. Ali veći deo ljudi je, pretpostavljam, porodično bio bez nekog plana, jedino televizija, hrana i normalno to je ljude deranžiralo, naveli su da izađu da prošetaju. U svakom slučaju ja čestitam na svim merama koje su preduzeti. I gledajući na stranim televizijama, puste rafove mnogih velikih svetskih lanaca hrane, mogu da kažem da je kod nas bilo sve izvanredno, snabdevanje vrhunsko i opet ću reći da je i disciplina bila isto na jednom visokom nivou. Proći će ovo, te mnoge mere treba da ostanu. To je pranje ruku, to je distanca, to je nošenje maske, nošenje rukavica, dezinfekcija obuće. Uopšte, to je način kako treba da živimo bar ovu godinu. Vidjet ćemo kako će biti dalje. Ja sam optimista. Srbija ima snage.